Pa tradicionalno sekcija za telekomunikacije ima jako dobre radove i veliki broj radova. Prosto smo u dilemi kako sve da ih damo na dve sesije ili tri koliko imamo u oralnom, a isto tako imamo i jako dobrih radova koji se izlažu i na panelu. I ove godine ova sesija daje pregled novih tehnologija, daje pregled servisa koji se već koristi, daje pregled tehnologija koje operatori koriste da bi unapredili svoje poslovanje, kao i neke elemente politike koja se vodi u sektoru telekomunikacija. Nadam se da će biti interesantna sesija, kvalitetni su i izlagači, a i obično imamo na Kopaoniku veliki broj posetilaca svake od tih sesija koje se bave telekomunikacionim mrežama, servisima i računarskim mrežama.